želim. Želim sve da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste došli da pogledate ovu našu predstavu. Neki prvi put, a neki i drugi, ali pošto je ovo tek drugo prikazivanje. Iskoristit ću ovu priliku da se zahvalim svima onima koji su nam pomogli i učinili da ovo naše pozorište zaživi i da opstane. Evo, to su prvo Mira Stanaće. Primetio sam da neki od onih koji su nam pomogli trenutno nisu tu, ali dobro. To je onda Jelena Uljarević. Radmila Strujo. Jovanka Stojišić. Kovačević Jasna. Jelena Orlić. Tica Vesna. Todorov Mile. I Stanislav Rus. Nadam se da ćete uživati u našoj predstavi. Thank you.
To ti je sve što oko Sapura znamo. U školi nismo učili taj veliki državni zemlje. Kada djeca školska mora da to znate. Izvinite, to je Thank you.
kako ti sve krva, ko zna tvoj kaki, zašto? A stan mi šeće s plane, lipo zaključu šećer orvan i kaže, ne može šećer da se rasipa, ne da mi ni dedu se mleko da zasipa. A ja, ja ukradim jajce djeca, ti da ja kupim šećer u stanicu, upalo ne brigo u kuću neće. Kako ti imam za četiri obroke djeca se mleko da zasipa? Kad on, ljuči zajuče, vrlo mi komuđim ko treba, a ja kako fizika pred nju vizadim, kad mato roma kod deteta, kad dete jela, pa probaj mleko. Posle mi pita, jela i ulo, otkud mleko slađeno, a ja se lepotim, pa istinu ovako. Kupila sam mati za jaje, ona, e da vidiš, orde se kod tih jaja, napad je po štetaču na kapu, u kuće na tvar, i kaže, ko zna koliko sam tako jaja strajbala i koliko sam tako nasada, vidi križki jaja, prošećer u dete ukrio. Da bo. Bože, to zašto štedi ona? Da prostite, da postovrniću, da bo, da sam brz sam djela. I upravo da nije zato. Ljubim ruke, Nana. Kad se su vedra, baš me tebe pala. Ja, Pile, a ko si? Snajka mi trudna, pa se boji tebe. Aktivi u frizera i u debela ću preko. Kaže, oće pravi električnu figuru. Da neće, pa se tamo ceo dan se izgleda. A i konje čepo, kao za slavu, pa će da bude kao nula. Ja? To Snajka bi mogla malo i da radi. To zar nije dobro da se trudnice kreću? Da iđi, mami, da sve zbog deta da pazi. Ni stolicu neće da pomeri. Bože, ne prosti. Ko da princa nosi. Ruvala se ko kraljica kako. A ja njenog muža živu na njivi rodila. Baš u papiću suru. Ba ništa, gle me. On kog nje rastu. Šta ćeš, Nana? Htela ti snakri s fine kuće. Tačno da se htela. A sad mazimo malko, a Bože će da bude tako. Hvala. Ti oni, kao da ne znaju kako su Snajku našli, kad ti ništa neće da radi. Neće da bude. Jagoda, to kako tvoja svekrva, mora da je najbolja svekrva na svetu. Kad govori, mislim sve na usta leptirić izleću. Hvala, zdrava je. Baš bih voljela da tako svekrva stekne. Volim da je slušam kako nakon lepo pogleda. Da, i je Daretka te sretne na sofavu. Kada si u kući u jutro do vrata videla bi Boga i Okmini požalila. To što Boga i Okmini? Sto puta slušam istu priču. Oću na to ljudi. Ne mogu više da je slušam kako se hvali. To čime, Bože, sa svačim. Štafirom, pa sremom, pa 32. platak, pa šlajerom nemčanom, 3 plat dužine. Pa sa 8 čilimova, a sve sama tkala. Pa 10 perni, jel stuka, ona guzni kljukala, sve je ostati do propona bilo. Pa 3 organa dama, pa 70 dana za srebra, pa sinjurica novog cijeta, 10 perni. 10 perni, duka. I još 100 sitni i krupni stvari, da ne može da se pokrati. Od njene se krele lepo sva naježe. Ona mlad je pitan, a dima se tu mati stade u ovu malu kuću. Da li se na to sve uredila? Nije. Nije? Mirno mi kazala da je kuća bila puna ko oko. Posle doktori za vreme bolovanja mog pokojnog svekra i oce odjeli. Kaže da je sve to rasprodala i duka te dala. Da muž od boljke izače, da Sigiricu je dala za onaj mermeni kamen da muža na grobi obeleži. Pa zašto kamen? U kuću joj ništa nisaš donela kad sam se udavala, se pomoći Sigiricu. Ne daj Bože da je Rada tu boljku nasledi od oca i da umre. Ne bi dala tu Sigiricu ni za kakvu mermenu pošlu. Čak i za švedski granit da spomenik Rada bude. Tam Sigiricu mora da rani deca. Sekra mi je to miru situaciju koju će ništa nisam donela. Žene, evo Zorke gramofon. Sad ćemo da čujemo neke nove vesti. Znate, ona lepo stane na 3 cigle, pa se toliko povisi i ona sada što ću da kaže. E, ali ako hoće još bolje da vidi,
mene da se na tavan popne, podigne crepove iznutra, pa se tako cela komšinska avlija, duga kao izrava izra. Jel što ne bi da prošli frontova javljena? Zdravite, ženi, kod je li ova klina prošla? Možda bi da paja kod Milke Bačina. No tavan se mi popne. Nije? Ne. Već se nas savršio i sobite iznutra, a vratom kad vidi kad zamišu zvezu, slušaj, to pratila sam očinu moj, jer i se moja ali izviš. To bio i po tebe. Vidjela sam i Kira nudrđu u malo da spaja tri frtalja sate, tri vatru nisu pogasili. Vidjela sam možda kako se dimiru. Ja, a ti sad po šoru u ruke. Jer kad zore, Pera? Kuleta čoro vrijeti, najčin kod nje se. Kakav dug? Što momačka svima dugo za vrijenje osnovi. Aj, to je dugo. Pa i ovom kapiđi se borim. I ostane da živog simu kamiranih prijava, kada da na dva kuće ne vidim što će. Kada desi se će se tako kaže, da kom še je dugo? Da će mu kada vrši, pa da je malo. Čekaj, pa ceo kom še je uzdanje da je bedo im pera i tri lepo čepo. Samo da može dva put nedelju da nađe. Kada desi pićeš muško kod ima i da dva put treba na nedelju da ga beri. Bože, Zorka, je to istina? To groma mi oči, mi ispala mi ona moja oči. Sve se baš nek na tamo gledalo, bilo mi je ko na glavi. Lako mi samo nije sramota. To je ta Zorka sve zna. Te, komšiluk šta radi? Ej, Snežo, kako ti se sviđa naš kapućan? Pa znaš, ja volim staru, zvajte se po njega nam. Ej, stari vođa, a taj samo spava na času, a novi, novu smo svašta druži. Jes, hvala, i da je Nikola Tesla naš ličan ime meni, najveći nauknik za veliki trud i da može se u njegovu u njegovu. Znači, da, da, ali stari ne si učio, jer mi kaj se kuši, baš podate i zvi. Pa dobro, stari da se nečemu naučio, ali ovaj novi ipak volio. Baš je naš ručan naučio. Čudaj se, nemoj još ručan ćeš odraje. Stoji ruči. Da, da, ali nemoj ja tebi da ću. Da, kažeš, a kad ideš u ruči, da ću lijepo da kažeš i ruči. Znaš. Ti pjevaš, čuti ono da. I ti pušću od zražen zaljubom, bolišiš da ništa do sada se stavlja. Meg je tu najveće, što je bilo samo svak.
kada je kazao što zato što smo sa Nemcima bili u ratu, bicikl, više ne zovemo bicikla, nego po francusku, velosiped, ako baš nećemo, da zovemo stočicu. Jeste, za kvar nam je rekao da ga zovemo po francusku. Volat. Mada postoji srpska reč za to i zove se upravić. Ali je moguće, kratko, da reče da to može. I što je Vinko nalazio? Gledaj da je to kodo, vire se to u slovi. Kako bi mogli da napišao baš sve naše reči? U nas ima reči koje su ne mogu napisati. I baš mene je našao da mu rekao ovoj te reči. Tako su mi se usta trezno su ugovorili. Budova, budze i zizo. Sve čekujući da me dečim, mlatne po glasi. A najgore je bilo kad sam objašnjavao šta koja reč znači. A budzova ispade zova. Budze potkoške usta. A treću reč nisam ni mogao da mu objasnim. Samo sam rekao da mene tako zove kad se pravi blesa. A onda reče da jesam blesa, pa tak je reč. Već je dosta. Ajmo da uradimo zadatak, inače ćemo sutra svi biti. Thank you.
govori. Ja baš zato nišem, da se pogledimo pa da počnem raditi. Volao bi da na ovaj zid dođe, kako Miloš, sam gledam srpskog, pa Murata, a Turci da se vatiti za glave od čuda da zid. Pa se koliko već su, ako ovdje, na ovaj zid ćemo spaljivati svetlje Save, a veliki pamet da vide, u trak ova su ove slave da su Turci zapalili. E to bi moglo metar i kuda biti, a ovdje, na ovaj zid od komore, tu da živopišeš kosovku devojku, kako postoji odlično. Samo lepo da ju slučaš, da vidimo prave istorije, a di ćemo kosovsku reći. Pa to bi moglo, eno tamo naliti. A Astal, oh, preko, cijelo da se vidi u sredini, sam Lazar, digo desnu ruku, to da si mi metar. Jer uvijek sam kao dete na tom prekom paku, to da se vidi. Ne brinu, kad ja živopišem, ispod svake slike pišeš taj pojel. Pa će ga mi stoci, veti njega, ali bez one ostinu te ruke. Gde sam se ruke još kao dete bojao. Jel' geš, vrlo da uspikaš ti budu na zavu. Znam. A kako to vidi? To se Beograd vidi. A za bolje? Velik srpski bar, jak upravljena, to se bregovi srpski vidi. A Srbi i Turci se izmešali pa se tu, pa se ne zna koliko ga bilo. Samo, nemaš više mesta, ide vete. Znam, to bi moglo mesto Murata. Ne dam ti Murata! Šta bi moj baba kada da nešto živi? Ja sam za mene Murata za Dahije! A šta ćemo na ovo malo postraziti? Peti jedno malo sunce, kako lakšo, a na sedmo, znam, kolka stroj, ne, bala bala. Jer, a ko već je to da košta? Za paranje Murata, 8 dinara ili 100 kina žite, kada će se priti? Svita se vidi. Onda, parivanje svetog sale, velik plamen, 20 persona, 7 dinara po personi, 80 dinara. Kako su Kosovsku reći, cijelan sam da se komplet, onda gavre nas Kosova prez ruke, sunce kol kastrola, ko pola kolora! Ko pola kolora, i za 8 dinara. Dao, to je dođe god 35 dinara u sredu. 4 metra djuša, 2 metra žita, 10 kilo masti, luka i kompilita. Ako me ne radiš, ako me radiš, ono je samo gotovo. Jel, i kako da to treba tebe da radi? Pa jedno 3 metra. A ovo se sam radim, ajte, dobro. Dobro, sva dobro. Ne naći se ne radim. Da se na šta sam kao sad, ajde. Hop! Hop! Hop, čisto te kao. Hop, hop. E, eto, ima ti meni da radiš, kupola ti. Geto! Geto! O abril, sombra rara, zazeli. Pa šetaju gospodice, vrgomari. Isprse se bezobrazno, pa mi glavom klimnu lazno. A mene čeka bela lađa. A kad odem, ne vraćam se do jeseni. Udaće se mnoge dotle, blago meni. Dobar večer, kapetane, laku noć vam želim dane. Na mene čeka bela lađa. Moram da idem sam, to meni nije lako, a bolje tako. Da ja krenem polako. Moram da idem sam, jer ću baciti sidro, pa zbogom vidro. Ostaću tu. Opse, baram prijom! Izvinite, Jota Đukić, sin popila, mati Anko, otac Peram, kuća nam je sa Hajforom, spoljama masno ofarbana, kaj slavi, fine zemlje,
Ambar mi je 10 vati i vojsku služi konac. Mila Bezgar i Sapula, otac Mirko, mati Kosa, ja jedinac. Kuća preka, 3 penđera, 3 slanaca i 2 vinograda, 2 jire i kanica. Maca Pavel iz Goriša, štapio grba porevo, funeraki, 2 kutbaca, koji na kompletu razjeda, 4 lanca u Adronu, moja druga iz Baranje, Pavel pa iz Vinka. Tela Bičin iz Baranje, jedinica, kod zanaka Šnajderica, mušinu Singerića što im vadim, motoru iz 3 lanca vaca. Pa izvinite, i doviđenja. Pardon prijo! Mila Bezgar i Sapula, otac Mirko, mati Kosa, ja jedinac. Kuća preka, 3 penđera, 3 slanaca i 2 vinograda, 2 jira i kajica. Vi ste sebi će sretan. Štape cela, drvo belo, 5 lanaca i 2 srpnina nosim. Pa izvolite iz vinka. Maca bojni iz čete, 2 strubi, sad je platna, za veš belo. A ostalo od kupova, iz hapova, i krila za rinske zemlje, i ove duke za mi raznosti. I u stariju sreću, ali ja sam u policu, pa izvolite. Joca Đuki, sin popil! Kako se sviđa Magdalina? Joca! Kako se prođe? Bila, vi ste 10 školske godine, pa izvolite i izvinite. Joca Đuki, sin popil! Dingo, ajde odmah u karicu.
Prebila nam kuma našla sa učinom.
U majko, Aleks, žago bi na nasi suči. Sve vuci, pa vuci, opet vuci nogu na tega čuva. A nije da su slatko i vredi. Evo, treći dan bio izokvaran suzan i nikada mi uzim. Ali mi je pao ta težan posao da ja hodim, nagledam da svatko me zadobim. Težak! Samo da tog sisanja ima da se upijaš. A kako li od samog vina, kad na tegaču do vrška dopuniš, pa kad mi vino u usta uđe to? Ko može to vino tek onako biti? Da nije vidrio pa da se njime trujem. A računam da sam na sto puta dosta lukom, samo tog Francuza. A belo da dođe tam, ja nije nisam izrojao. Da ni ne stigim da prvojam. Bačo, daj još vi, umište vi noći da krene sa svima se ljubi, daj da ga što preotiram. Već ne preni, koliko vina preostalo. Aj, svi su, svi su, oku je! Yeah.
vina. Neću belo! Hoće ono crno od sasaruša. Daj vino. Jao, daj mu zakira. Dala ga se vidio, se šta mu se još tijelo. Sisi, te džara! Brzo! Ajde, ajde! Ja ovaj tek sad ću da stiski da krenem!
Thank you.